U posljednjim susretima blistao je Dragan Mrđa, koji je u drugom delu sezone postigao čak 9 golova, a ukupno u ovom prvenstvu 12. Kako se fudbalska sezona bliži kraju, tako sve bolje i efikasnije igra napadač Vojvodine Dragan Mrđa. Postigao je do sada 12 golova, iako je u Vojvodinu došao tek posle 5 prvih kola u ovoj sezoni. Koliko je za vas bilans od 12 pogodaka očekivan? Pa sigurno da sam, kada sam došao u Vojvodinu, tako nešto i priželjkivao, ali mislim da sam u prvom delu sezone malo podbacio, s obzirom da sam postigao samo 3 pogodka, ali to je bio možda i početak neke za mene, novi klub, nova sredina, novi saigrači i to je bio onako neki početak, ali sigurno da u ovom drugom delu sam odigrao onako kako se od mene i očekivao i sigurno da sam prezadovoljan. Postigao sam 12 pogodaka, 9 u drugom delu i sigurno da sam zadovoljan. Sad pred nama ostaju još 2 kola koja su nam izuzetno bitna da osiguramo tu drugu poziciju. Da li se možda u drugom delu, kada ste postigli 9 golova, nešto i u načinu igre vašeg tima promenilo? Dakle, da li je možda to stil koji je bio više prilagođen vama? Pa sigurno da je trener Mladić od nas zahtevao neki stil igre koji gde svaki igrač u svakom momentu zna šta se od njega očekuje i šta treba da radi i mislim da smo od tad bili dosta efikasniji i dok u prvom delu mi se činilo malo da nisam, ne mogu da zamislim da sam na primjer 8 utakmica mi za redom nisam postigao gol, tako nešto sada ja mislim da ne mogu da zamislim i nekako igramo napadački, dajemo golove, po meni dali smo 6 Slavku Beogradu, 4 Banatu, 4 Čukaričkom, da ne nabrajam sad, ali mislim da igramo dosta efikasnije i dosta bolje. U nekoliko navrata pozivao se u reprezentaciju selektor Radomir Antić, pa posle toga nije. Da li sada očekujete novi poziv? Pa sigurno da poziv reprezentaciju je nešto što svaki igrač, čemu svaki igrač sanja. Ja sam u jednom momentu bio na spisku, u drugom nisam, ali nema nikakve veze. Jednostavno bitno je da reprezentacija igra dobro i da pobeđuje. Ko će biti na spisku odlučuje selektor Antić, tako da vidjet ćemo. Vaš dolazak u Vojvodinu mnoge je iznenadio. Da li sada smatrate, kada je sezona pri samom kraju, da ste povukli pravi potez? Pokazalo se evo, po meni da sam odabrao pravu sredinu, pravi klub i mislim da sam uradio pravi potez dolazak u Vojvodinu, po meni u klub koji je sada da kažem u rangu Zvezde Partizana i ja čak nisam ni očekivao da klub kao što je Vojvodina funkcioniše na takav način dok nisam bio, s obzirom sam igrao 2 godine u Belgiji, godinu dana u Moskvi, nije mi to tako delovalo, ali samim dolaskom u Vojvodinu video sam da klub izvanredno funkcioniše i stvarno sam presrećan ovde. 2 kola ostalo do kraja ove sezone, Vojvodina zauzima drugo mesto sa 2 boda više od Crvene zvezde. Da li može da ostane na ovoj poziciji? Pa ja sam ubeđen da možemo, je sad vidjet ćemo, ima još 2 kola do kraja. U nedelju već igramo sa Jagodinom i gde ćemo dati maksimum da pobedimo i onda posljednje kolo idemo na Banjicu pa ćemo vidjeti, ali sigurno da bi to bio veliki uspeh za sve nas da posle ne znam koliko godina Vojvodina bude na drugom mestu. Da li je možda rano ili ne, ali ipak pitanje za kraj je da li Dragan Mrđa ostaje u Vojvodini? Pa to ćemo vidjeti, o tom potom, prelazni rok tek prestoji i vidjet ćemo, kažem, meni je lepo ovde, sad vidjet ćemo kako će se odvijeti situacija. Hvala na razgovoru i mnogo sreće u nastavku karijere.